toku je emisije Pitanje gledalaca došlo je do rasprave Aneli Ahmić i Luke Vujovića, jer je on posle žurke izjavio da nas služi samo za jedno. Krivo mi je što sam to rekao, bolje da je ona mene vređala jer onda ona ispada smiješna. U svakoj situaciji gde sam dopustio da me vređa, ja ispadnem smiješan, rekao je Luka. On je sinoć odgovorom dao do znanja da sam ja loša i pokazao je da sam ja za to. Ja sam u hotelu, vratit ću se, ali neću da prkosim, nego ću da uradim to kad sam najsmirenija i neću ništa da radim u afektu, dodala je Aneli. Ja sam nju izabrao da dođe kod mene, kao da se traži da kažem da Sandra i Anđela nisu za kuću, zašto bih, pitao je Luka. Trebao si da kažeš da te samo ja zanimam, vikala je Aneli. Ona ne želi vezu kad je u vezi, kajem se za sve, rekao je Luka. Naredno pitanje bilo je za Enu Čulić.